Danas smo se okupili ovde na ovoj završnoj konferenciji projekta da predstavimo rezultate projekta Mladi u fokusu, a koja je za cilj pre svega imala opremanje novog prostora u Domu vojske, koji jedan deo ovaj prostora biće namenjen razvoju IT sektora. Mi kao ZIP centar ovde uključeni smo kao partneri koji će imati ulogu da upravljaju tim prostorom i zadatak da kreiraju različite aktivnosti koje će se u tom novom prostoru dešavati. Ovo je za nas značajno kao proširenje postojećih kapaciteta i postojećih aktivnosti koje radimo sa ciljem da podržimo IT sektor i da stvorimo mogućnosti pre svega za mlade da se upošljavaju, rade u toj oblasti i naravno ostanu i žive i rade ovde u našem gradu. Mladi su u stvari nama bili i fokus, to je i naziv projekta Mladi u fokusu, i hteli smo da na ovoj završnoj konferenciji uvek upravo budu naše srednjoškolci, da oni prvi dobiju informacije o tim mogućnostima koje stoje na raspolaganju. Oni su značajni pokretači raznih promena, razvoja ovog sektora uopšte i neko ko bi u budućnosti trebalo da bude radna snaga u okviru ovog sektora. Ono što je značajno je da oni dobiju prave informacije, jer su oni nalaze u nekom dobu kada donose važne karijerne odluke i donose odluke o tome čime će da se bave dalje u životu, pa je zaista jako bitno da dobiju prave informacije. Svesni smo svi da tokom ove digitalne transformacije se javljaju zaista dosta novih zanimanja koja su mladima za sada još uvek nepoznata, a mnogi od njih možda imaju potencijala da upravo rade i razvijaju se u okviru njih, tako da je nama drago da prvo njih informišemo o ovim mogućnostima, a imat ćemo i predstavnike našeg startup centra, to je kompanija Sova Kreativ koja je upravo radi kod nas u kompaniji, imala je vrlo zanimljiv karijerni put razvoja i bit će jako značajno da mladi čuju kako da od srednjoškolca prosto postignu jedan ovakav uspeh i kako, ako uzmu stvar u svoje ruke, mogu zaista da postignu mnogo.